Za putnika namjernika koji se prvi put zaputi od Dimitrovgrada ka planini Vidlić, najmanje šta očekuje jesu visoravni i jezera skrivena među planinama. Upravo tamo nalazi se imanje čoveka koji je mogao da bira drugačiji život. Završio je veterinarski fakultet u Beogradu, ali umjesto kancelarije, asfalta i sigurnog posla izabrao selo, stoku i život u prirodi. Pored njegove farme prostire se jezero, a tišinu prekidaju samo vetar, zvona sa stoke i zvuk vala koji odzvanja preko visoravni. Ali ono što na prvi pogled izgleda mirno i spokojno, krije život pun rada, odricanja i samoće. I možda upravo zato ova priča nije samo priča o jednom čoveku, nego o načinu života koji polako nestaje. Aleksandre, kako bi ti sebe predstavio? Kao veterinara, stočara, muzičara? Kao farmera, da. Stočara. Kad pitaju, uvek kažem, ja sam farmer ili stočar. Ti imaš dosta zanimanja i dosta hobija. Pa, nekako hobije uvek pretvorim bar u polu zanimanje, ako ne. A u stvari se trudim da napravim jedan zajednički sklop svega toga i da živim kroz svoje interesovanje i zanimanje. Pa tako, volim životinje, imam farmu, volim pse, imam pse, oni čuvaju, volim tradicionalnu muziku i to i sviram, volim život u prirodi i tu i živim, znači sve to mora da bude iskreno. Tvoj životni put kreće od Beograda, gdje si rođen. Pa dolazi u Dimitrovgrad, pa se ponovo vraća u Beograd, pa dolazi ponovo u Dimitrovgrad. A dobro, to je onako skraćeni oblik, bilo je tu još ekskurzija sa strane, ali otprilike tako. Bila je i neka Mataruška banja, Trstenik, šta već. Da. Meni majka inače iz Vršca, tako sam dosta detinjstva proveo u Vršcu i odrastao i tamo gledajući one zaprege i divne konje koji su nekad prolazili ulicama. Sada normalno idu samo veliki traktori, ali toga nema. No, ja sam studentsko dete i onda sam rođen u Beogradu, vratili smo se ovde u Dimitrovgrad, odakle je moj otac, pa onda malo putovali bivšom celom Jugoslavijom, ali generalno vratili smo se ovde u Dimitrovgrad negde u mom 6. 7. razredu i od tada smo ovde, s tim da sam malo više godina proveo u Beogradu oko fakulteta, ali baveći se i muzikom, svirajući u skadarli, baveći se nekim svojim hobijima, kinologijom, nekim biljkama i tako. Tako da ja ne zameram mladim ljudima kad istražuju i to je trenutak kada trebaš da istražiš interesovanja i da si u stvari pun energije i želje da sve to ispituješ, ali život ne prestaje dok traje i interesovanja ne prestaju dok traju i normalno treba da se gura do kraja i da se sačuva ta znatiželja i radoznalost kroz ceo život. Ova visoravan se nalazi na nekih 730 metara, ako se ne varam. I na nekih 10 kilometara od Dimitrovgrada. Da. Severno od Dimitrovgrada nalazi se ta dolina Zabrđe. Ona je jedna od, ako ne i najveća kraška dolina u Srbiji. Završava se Prtelaškom pećinom. Mislim da je 9 sela. Na 700 do 730-50 metara nadmorske visine. Onda na severu od te doline je ograničava Vidlić, to je planina koja se prostire od Pirota pa i seže u Bugarsku i nažalost totalno je nepoznata jer iako ima 100-1300 metara neki najviši vrh, ona je u podnožju Stare planine u senci te poznate Stare planine, a severno od tog Vidlića nalazi se Visok koji je u samom podnožju Stare planine i to je taj severni deo Dimitrovgradske opštine. Ti si završio veterinu i odlučio da se vratiš ovde i da osnovaš svoju farmu. Farma je u stvari bila moja želja iz detinjstva i kroz ceo tog studiranja u stvari
uvek mi je privlačilo pažnju i uvek su mi privlačili pažnju oni predmeti koji su bili direktno usmereni na tu moju ideju, na tu realizaciju. Tako da nikome nije bilo interesantno, na primjer, hranjivo bilje i lekovito, a meni je to bio divan predmet. Pa onda nikome nešto specijalno na veterini nije bilo interesantno stočarstvo, ali meni je posebno bilo taj predmet interesantan. Pa, znači, upravo kroz te predmete, tu sam ja nalazio ono što bi upotpunjavao sebe, svoje interesovanje znanja, da bi mogao da napravim jednu farmu, ovčarsko-kozarsku, nikako se nisam odlučio koja mi je omiljenija od te dve vrste. I negde u jesen 2002. godine, ali nažalost pamtim datum 12. mart 2003. kad sam zaključao u Beogradu poslednji put stan i otišao iz Beograda za Dimitrovgrad i nisam se pokajao. To mi je ostvarenje svog sna, život u prirodi, život sa životinjama. Možda sam imao neke druge poglede na to kako će biti, a čini mi se da se bolje izrealizovalo nego što sam onda znao. Može li se živjeti od tih životinja i od farme? Od farme i od životinja može da se živi, u stvari može da se živi sa farmom i sa životinjama. Ja kažem, ovo nije biznis, ovo je način života. Ima uvek dovoljno za nas, bilo je uspona i padova, jer dok praviš jedno domaćinstvo, jedno gazdinstvo, bez ikakvih temelja prethodnih, moji roditelji su otac lekar, majka agronom, nismo mi imali nikakve objekte, traktore, njive, životinje, nikakvo prethodno znanje, tako da, ni znanje ni imanje, tako da sam ja farmu pravio bukvalno od nule. Za to su potrebna velika ulaganja, velika sredstva i ja imam neku teoriju da otprilike jedna mala farma sa nekih 15 uslovnih grla, što znači 150 koza ili ovaca ili 15 krava, je bez nekih 500.000 evra u sebi akumulacije kapitala ne može da počne da funkcioniše. Pod tim podrazumem zemlja, životinje, mehanizacija, objekti i kad pogledaš, tek kad postigneš, kada akumuliraš taj kapital, onda počinje da lagodnije čovek funkcioniše. Nekima se učini da je to velika cifra, međutim kad ih pitam, kad oni rade, na primjer, u nekoj fabrici, kaže, pa šta stoji iza vas? Kolike zgrade, koliko mašina, koliko prostorija, koliko kapitala, oni vide da iza njega stoji uvek. Ili, šta ja znam, prijatelj moj koji radi u radiju, pa pošto su ovi studija, pa pošto su ove zgrade, pa pošto su ova tehnika, i to stoji iza tebe, a ti to sve moraš da akumuliraš ili da je tvoja porodica prethodno akumulirala i da ti sa tim možeš da radiš i zarađuješ. Nekada ovde je bila samo livada, nije imala ni kuća, ni jedno drvo nije postojalo, znači krenuli ste bukvalno od nule. Nekako ja sam i kroz svoje odrastanje u stvari ovde imao sam sreću da imam razumevanje, da imam divne roditelje, da su oni poštovali i pomagali me u toj ideji i bukvalno sam od osnovne škole ja počeo da gradim svoju priču o ovoj farmi. A to se svodilo od nekog plana kako ćeš i prostornog, gde ćeš šta kako, od celog ovog pošumljavanja ove površine, od ukrupnjavanja poseda, iako to je najteži deo, jer generalno ljudi ne vole da ovde prodaju zemlju. Tako da je to bilo usmereno tu, bukvalno je bila livada i tako. Ja sad imam običaj da ljudima kažem, moraju uvek da nasade drvo svake godine, ne jedno više njih, i to onako mi je neka poslanica, pa jednostavno stavi žir u džep i zabodi ga u zemlju i to je dovoljno. Nekada nije postojalo ni ovo jezero i tvoja baka ti je pokazala kako se žanje tu.
Da, sećanje na ovo jezero u stvari datira od sećanja na dno toga jezera, jer kada nije postojalo, znam da su tu bile njive, ja se sećam ih tih ljudi koji su radili i događaj jedan kad je moja baka meni rekla, gledaj, kaže, ovo vidi sad prvi put i poslednji put ručna žetva i zaista je tako i bilo, više nikad nisam video žetvu sa srpovima, pa to je bilo neka, na primjer 70 i neka godina. U svakom slučaju jezera su pravljena 80. godina kao neka investicija u bivšoj SFRJ, već kako su išle te investicije. Ono je nije postiglo svoju ulogu, a uloga je bila da se drenira, da se odvodnjava i navodnjava i u te poljoprivredne površine, ali je zato postiglo mnogo bolje uloge u smislu da je jedna riznica živog sveta, da je to jedno svratište ptica u preletu, u migraciji, da masa ljudi dolazi ovde na ribolov i mislim da je to jedan lepi moment, a moja farma na moju sreću se nalazi maltene na obali jezera, tako da je to lepo. Nažalost, promenom klime poslednjih godina dešava se, to je desilo se konkretno prošle godine da je ovo manje jezero presušilo, nešto je nadoknadilo 70% vode, a za ribu morat će ponovo da se poribljava. Tvoja farma se zove Ravna šuma, zato što se ovaj potez zove Ravna šuma. Da, katastarski se zove Ravna šuma i pošto ovde očigledno nije mnogo brdovito, jeste relativno neka nadmorska visina, znači tih nekih 720 metara, ali možeš bukvalno da obiđeš njive i livade kolima, autom, a opet zasađeno je puno drveća, iako u trenutku kad sam ja došao ovde nije bilo toga toliko, pa eto onda ja sam malo se potrudio da opravdamo naziv i tako sam i krstio farmu. Jutros kad sam dolazio kod tebe, sreo sam mlekađiju. Ti mleko prodaješ od koza. Njih muzeš na izmuzištu, a ovce muzeš ručno. Čovek mora da bude, svaki seljak, svaki farmer mora da bude sposoban da modifikuje i tokom godine svoju proizvodnju. U ovom trenutku, na primjer, dajem mleko koje imam mlekari, koje u Dimitrovgradu ima program proizvodnje kozijih proizvoda. I znači to je, trebamo da gledamo i da olakšavamo sebi život, inače po meni najisplatljivije bi bila proizvodnja sira u kućnoj radinosti, ali prosto fizički to ne možemo da izvedemo. Sa druge strane, klanice i mlekare u stvari su jedna bitna veza za stočarstvo, mislim na mesno i mlečno stočarstvo, tako da ta saradnja kada bi bila na pravim osnovima, u ovom trenutku što se mene tiče je sasvim korektna sa ovom mlekarom, ona potpomaže poljoprivredu. Ovce muzemo ručno, jer one su plahe životinje, ne mogu da se nauče da izlaze na izmuzište, za razliku od koza koje su mnogo inteligentnije i lakše za manipulisanje. I još uvek u kućnoj radinosti proizvodimo ovčji sir, a kozje mleko u ovom trenutku dajemo mlekari. Gde ljudi mogu da kupe taj ovčji sir? Pa dovoljno dugo godina već imam farmu, znači do godine će biti 25 godina. Tako da se razvila sasvim solidna mreža kupaca. To malo ovako sad suvoparno zvuči, u stvari svi moji klijenti su postali moji prijatelji. I ja većinu proizvoda prodam ovde na kućnom pragu. Tako da i onaj višak jagnjića, jarića, mlečnih proizvoda, da li sirovog mleka ili prerađevina, prodam u stvari ovde kod mene na kućnom pragu. Normalno iza toga stoji dugo godina nekog rada, pre svega korektnog sa
zdravstvenog, higijenskog aspekta, onda korektnog i sa ljudskog aspekta u smislu uvek ispravnog odnosa prema kupcima. I to je u stvari rešenje koje nije za nas, za Balkan, baš karakteristično. Jer ja se trudim da se uvek stavljam i u drugu stranu, da razmišljam i kako to utiče i na onu, ajde ja sam kao prodavac i proizvođač, kako to utiče i na kupca. Znači, za dobar komad sira ljudima nije teško da se provozaju do tebe? Ne, nije. Poslednjih godina oko Uskrsa čak i iz Beograda se organizuju ljudi i onda jednim autom dođu i uredimo koliko jaganjaca već i voze. Nije problem, ali kažem, pre svega ti ljudi postaju moji prijatelji. I onda se i vidimo i podružimo koliko već dozvoljavaju uslovi i to je ono najbolje. Na taj način stekneš ljude koji imaju poverenja i oni u tebe i ti u njih i mislim da je to najveće bogatstvo jer u suštini ne želim da zvuči kao floskula, ali čovek u stvari najveća vrednost i pravi ljudi su najveća vrednost i onda kada ti spletom okolnosti nađeš celu jednu mrežu ljudi sa kojima možeš da radiš, sarađuješ i u Nišu i u Beogradu, Paraćinu, već do Novog Sada, onda je to nešto lepo. Znaš onog rođaka sa sela, što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovde se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Jedna od tvojih velikih ljubavi, hobija, a i potreba su ovčarski psi. Ja mislim da se ne bi ni bavio ovčarstvom ako ne bi bilo pastirskih pasa. Ja sam još na fakultetu bio vrlo aktivan u kinološkoj sekciji i dok sam studirao već sam postao međunarodni kinološki sudija. Iskreno nije mi moje kinološko, kučkarsko interesovanje bilo usmereno na tu stranu, međutim kad sam formirao svoju farmu onda se ukazala i potreba, a i želja da nabavljam pastirske pse i već duži niz godina upravo to i radim i imam pse. Trudim se da im sačuvam onaj instinkt koji su imali kao pastirski psi, trudim se da gajim te takve linije i takve pse koji bi i dan danas bili upotrebljivi. A koliko ti olakšavaju posao ti psi? Pa oni nekad olakšavaju, nekad komplikuju. U svakom slučaju to je jedan, pa rekao bih, jedini održivi način za suživot između grabljivaca, predatora i stočara i stoke. Mi smo ovde, evo, poslednjih bukvalno meseci izloženi redovnim posetama i napadima predatora. Sad kad kažem predatori, tu se normalno računaju i lisice i šakali, međutim vrhunski i glavni predator je vuk, koga iako ljudi ne veruju uvek ima. Skoro je tu kod moga druga Sergeja na kameri zabeležen vuk, a njihovih zuba delo se vidi u krugu po farmama oko moje, znači neki krug oko 5 kilometara. Uzevši u obzir da vuk može dnevno da pređe i 40-50 kilometara u potrazi za hranom. Tako da, malo ova digresija, tako da ovi psi kod mene rade taj posao veoma dobro, time što zaštićuju stado, mi nemamo gubitaka, a predatore ne eliminišemo jer su oni jako bitni da postoje u prirodi zarad zdravlja i populacije drugih divljih životinja, tako da ti psi zaista jako dobro rade svoj posao
Međutim, nije samo u pitanju zaštita stada, tu je normalno i upravljanje stadom. Postoje i ovčarski psi sa kojima, kao što je Pulin, Border Collie ili tako, sa kojima se upravlja, pa ti uštede 10 kilometara hoda tokom dana i to je nešto. Mislim, to za nekoga ko bi se rekreirao, to je, zašto bi štedeo? Zato što ostalih 25 kilometara prođeš, ali ne moraš 35. Stado, posebno stado koza je dinamično, ono hoće da hoda, tako da ovo moje stado je jedna retka varijanta gde su i ovce i koze zajedno i malo je naporno za pastira, tako da svaka pomoć, svaka ušteda u hodu, a tu uštedu nam čini, na primer, vojvođanski Pulin kao jedna fenomenalna rasa, zahvalni smo na tome. Kod tebe nešto što je specifično je da na kozama su zvona. Zvona su posebna priča, postoje ljudi koji su opsednuti tom tradicijom zvona, kvalitetom zvona i tako dalje, da ne zalazimo. Ona su jedna potreba koju su ljudi kroz vekove shvatili da na preživarima treba da postoji ta pozitivna buka. Znači, na taj način preživari čuju taj zvuk zvona i mirnije pasu, jer njih bi uznemirilo, na primjer, šuškanje ili neobični zvuci i prestali bi da pasu, a to bi smetalo normalno nekoj mirnoj konzumaciji. To je jedan razlog. Drugi razlog je signalni razlog, jer ti zahvaljujući zvonima možeš da lociraš životinje i stado. Još jedan razlog zvona je da svako stado ima specifičan zvuk, zahvaljujući setu zvona koji je vezan. I vuk kao grabljivac ispituje, pored rute kojom se kreće, pored toga kakve su životinje, ispituje i zvuk, upoznaje se sa potencijalnom žrtvom. On traži normalno najslabiju kariku. Pored pasa koji ako su adekvatna ekipa, oni zaštićuju stado i u kretanju. Jedan od načina borbe, to je zbunjivanja protivnika, je da se na određeni period, na primjer 15 dana, promeni po neko zvono i na taj način promeni globalni zvuk stada i tu se dobija na zbunjivanju protivnika da on ponovo ispituje kakav je sad to novi zvuk i odvraća od napada. To je, mislim, neka tradicionalna priča. Iskreno nisam baš siguran koliko to i kako funkcioniše, ali dužan sam da prenesem to starinsko znanje neko koje su ljudi koristili. I normalno da taj zvuk stada čini jednu predivnu i perfektnu zvučnu podlogu za tradicionalnu pastirsku svirku ako pastir svira sa stadom. Dok smo gledali stado, ispričao si mi anegdotu da je jedna od koza bila u bunar. Pa, za nas je možda to anegdota, ali za kozu i nije anegdota. Da, kad je bila mlada, upala je u bunar, pa sam je posle izvesnog vremena, zahvaljujući jednom psu i tome što sam išao ispred stada, našao, locirao i eto, ona i danas živi sa stadom. Inače, nije to prvi put da se dešava, zato što su ovde se tradicionalno na svim pojatama i na terenu kopali bunari, oni nisu sa uzdignutim grlom, kako se to zove, već su u nivou zemlje i ako bi se bacilo granje, nekad su ljudi bacali granje kao da zaštite, međutim to je istrulo, postaje bukvalno prava klopka. Ono što je mene fasciniralo kad sam bio mali je to da pastiri, na primjer, tokom muže pa se skupe, maltene o svakoj životinji znaju pričice. Bilo mi je interesantno kako oni raspoznaju te životinje i kako znaju sve te priče, a sada sam sebe uhvatim u tome da pričam o svakoj životinji neku anegdotu, neku priču. Sa sigurnošću veliki deo stada mogu i karakterološki da opišem, znači, jer one zaista, svaka je unikat, svaka ima svoj način ponašanja
Tako da kad provodiš dosta vremena sa životinjama, ti uvidiš da su i one jedna paleta i karaktera i temperamenta i životnih priča svakako. Jedna od tih koza je i dobra maćeha. Pa, za razliku od ovce koja je vrlo plaha i teško prihvata mlado, ima koza koje uvek prihvate da li tuđe jare, da li jagnje. Dešavalo mi se da neke koze prihvataju sve jariće, pa onda za njihove slabo ima mleka, ali imam uvek u stadu par koza, jedna je posebna u tome što svake godine čuva neko jagnje koje siroče. Ne mora da znači da se desilo nešto njegovoj majci, ali vrlo često kada ovca blizni, a čovek nije tu da joj potpomogne da upozna miris svoga jagnjeta, jer tu su bukvalno ključne par minuta od rođenja do upoznavanja sa majkom, onda jagnje izostane. Ako je to bila cele noći, prosto majka ga više ne prihvata, ali tu su uvek rezervne maćehe, iako to ružno zvuči, one su u stvari pomajke i dobre duše koje nastave da ih čuvaju. Još jedna od tvojih velikih ljubavi je muzika. Muzika da, ali tradicionalna muzika. Pa sve se sklopilo u tu priču. Znači, ovo moje ovčarenje, ove priče su možda egzotične, možda anahrone, ali ja se trudim da ih sačuvam od zaborava. Tako sam još ko srednjoškolac upoznao, na primjer, kaval, to je ovde tradicionalni instrument, pastirski, i sam sebi dao zadatak da moja generacija to sačuva od zaborava. Malo sam bio i dosadan, pa sam to ja svirao mojim drugovima i možda kad vreme nije, ali smo zavoleli tu tradicionalnu muziku, jer uvek postoji ti 10-15 minuta da se izvede neka tradicionalna numera, pa posle može da se krene i sa drugom muzikom. U svakom slučaju taj instrument, jedan od narodnih instrumenta, sviram i onako promovišem ga svim srcem. A interesantna je u svemu priča da sam tek jedno 15 godina, pošto sam svirao kaval, saznao da je brat moje prababe svirao kaval i ja sam našao taj instrument i čuvam ga onako kao relikviju, a imao sam prilike čak da snimam sa nekim etno grupama i taj instrument tačno idealno intonira, znači rađen je pre, ja sad kažem sve 120 godina, ali od toga prošlo 30, znači pre 150 godina, i on je u dobrom štimu i može dobro da se svira, znači tradicionalni instrument koji je napravljen i tada onako u skladu sa intonacijom koja je sa današnjim instrumentima. A koliko ovo selo broji stanovnika? S obzirom da sam ja na Pojati gde je moj pradeda, a ne u selu, nemam puni uvid. Malo je teško reći koliko je, zato što se menja broj u zavisnosti od doba godine, jeli leti dođu i neki ljudi koji borave u gradovima. Drugo, postoje ljudi koji su, čije je mesto boravka u gradu, ali oni stalno žive u selu. U svakom slučaju, trenutno ne više od 30 ljudi. A ima li nekih novih ljudi da su kupili neka imanja, kuće, da su se doselili? Novi ljudi se ne doseljavaju u smislu sa strane, ali ljudi izlaze u penziju ili se vrlo često vraćaju ovde, da onako svoje poslednje dane provedu, po meni, punovredno i kvalitetno. Tako da je ovde specifično da ako se sredi neka kuća, sve sređeno znači ti stari su otišli i sad su došli ovi mladi koji su to sve sredili i onako bar ili pola godine provode ili raspuste godišnje odmore, tako da još uvek nismo skroz zamrli, ali kao i veliki broj sela na Staroj planini u tom smo pravcu. A ima li nekih kuća i imanja u okolini da se prodaju?
Pa jako teško. Jako teško jer ljudi su ovde veoma vezani za zemlju. Nije problem, meni su dolazili ljudi koji bukvalno dođe da me ponudi da obrađujem njihove njive, ali kad god sam pitao za i kupovinu toga, ne, to su uvek odlični odgovori. Znači, zemlja se daje, čak i besplatno, bar ovima u koje se ima poverenje normalno, na obrađivanje da bi se obrađivala, ali se jako retko i jako malo prodaje, bar ovde u ovoj okolini. Da li imaš neku poruku za ljude koji su u gradu, a možda bi želeli da odu na selo i da pokrenu neku svoju farmu? Imam poruku i tekako za ljude koji su u gradu da se manu grada. Da li će da pokrenu farmu? Da li će da počnu da žive samo na selu? A da postoje i drugi izvori prihoda, postoje i lekovito bilje, postoje i šumsko voće, postoje i online poslovi, ili tako, ali samo da počnu da hodaju po travi i po zemlji, a ne po asfaltu i po betonu. Da se trude da što više u životu nasade drveća, da borave u onim predelima koji su im ostavljeni od predaka ili da izaberu neki lepi predeo i da se tu nasele, jer to je mnogo plemenitiji život. A tek kad kleknu i počnu da rade sa zemljom, onda osete da je to nešto iskonsko u čoveku i da se tek onda poveže čovek sa zemljom, pa zato ovi Latinoamerikanci zovu paća mama ili zemlja majka, je tako? To je divan osjećaj. Ono što ja želim i volim da ponovim uvek, a to je taj odnos prema ovome, prema okruženju u kome živimo. Uopšte ne mora da bude fancy, uopšte ne mora da bude vidljiv da bi čovek korektno nastupao i živeo u prirodi. Dovoljno je da danas, kao moj pastir, to moram da napomenem, on, na primjer, potera stado, ali će pored ovog jezera da sakupi, ako je bačena flaša ili ovi baci u kontejner. To ja volim da kažem patriotizam i ljubav uopšte prema prirodi. Znači, moramo da čuvamo tu prirodu i da se prema njoj odnosimo sa poštovanjem i sa divljenjem. Zato kažem, sadi drvo, čuvaj drvo, obradi svoj mali deo zemlje, živi onako, možda je to težak posao, ali i težak život, ali lep život, pa kad sedneš onih 15 minuta, 20 da popiješ kafu, da popričaš sa svojim bliskima, onda te to ispuni radošću. Svaki ispravan put je težak put. Težak put u smislu naporan, odgovoran, radan, ali to bi po meni nekog ko je pravilno vaspitan i sa nekim pozitivnom stavom trebalo i da ispunjava. Ono što se meni ne sviđa, to je da se nekako nude neka pseudo rešenja, laka rešenja i da ljudi žude za nečim što nije realno. I onda u tome im pobegne dan, pobegne trenutak u smislu da nemaju dobru komunikaciju sa bližom okolinom, sa najbližima. To se vežba. Znači, čovjek treba sebe da vaspitava i kao zrela osoba, ne da ga vaspitavaju samo roditelji. I popravlja se. Juče, možda prekjuče me je pitala jedna u selu, pa kako, hoće li da bude bolje? Ja kažem, neće zaista dok se mi ne menjamo. Ja se trudim da se stalno menjam, bar onako kako je moj nazor ka pozitivno. I tako, kad svi krenemo da se trudimo, da se promenimo, jednu stvar da promenimo u sebi, u odnosu na smeće, u odnosu na cigare, u odnosu na komunikaciju sa ljudima, to je onda dobro.
vedrina, pozitivno. Kad mene pitaju kako sam, uvek kažem dobro sam. Ako nije dobro, sredit će se, ne moram drugog da... Normalno je da svako ima probleme. Normalno je da se dešavaju i neprijatne situacije, ali na kraju uvek bude dobro. I mislim da je to ta poruka. Na kraju je uvek dobro. Ja bih se tebi ovdje zahvalio na gostoprimstvu, na ovom razgovoru. Svakako farma Ravna šuma je otvorena za sve ljude dobre volje, za sve znatiželjne koje bi voleli da nauče nešto o tradicionalnom ovčarstvu, stočarstvu, psima, muzici. Poslednjih godina onako ima izvestan broj ljudi koji se javljaju i da volontiraju i da nauče neka znanja, čak i moja preporuka. Naprimjer, javi mi se čovek koji bi krenuo sa proizvodnjom sličnom mojom i onda je neki dogovor da izvesno vreme dođe, volontira, boravi ovde, jer ako ne počneš da radiš to, ne osetiš kako to izgleda, ne možeš da izgradiš svoj stav. Ja imam teoriju da je svaka farma različita, a to čovek prosto realizuje onako u zavisnosti od okruženja. Tako da i volonteri su dobrodošli jer je to obostrana korist. Meni je svakako pomoć u nekom radu, a za nekoga je veoma dobra edukacija.